Berarti kau yang terus kan? Ne znam, pa ti znaš valjda. Pa kaj moramo napisati? Kaj ti ide rečenica? Ne, ja sam bukla smijet. Svaku informaciju bilo bi dobro provjeriti na nekoliko izvora. Na internet, na novine, na webu. Verbalom, to je s preveličavanjem, koristi se i ljudi na internetu kako bi privukli što veću pozornost na sebe. Kaj? Ja sam toleranciju. Aj naš. Ovdje nije nas bitno. Maybe. Zvorenji, kako ti ga kakljati? To je, da. To je, jer ona je